i Srđan. Mere vlade za oporavak ekonomije već nailaze na otpor, iako će zvanično stupiti na snagu 1. januara 2014. godine. I nekako posebno se teško prihvataju ideje ministra privrede. Već treći dan sa redom radnici FAP-a iz Priboja blokiraju prugu na putu Beograd-Var. Da li to dobar znak za investitore koje pozivaju naši zvaničnici? Ovog jutra razgovaramo sa vlasnicom i glavnom i odgovornom urednicom časopisa Biznis i ekonometar Radojkom Nikolić. Ona će prokomentarisati sve. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, priča se o izborima, priča se o stezanju kaiša, priča se o najverovatnijem otpuštanju ljudi i o nižim platama. Da li je to dobra predizborna atmosfera i da ste vi sada recimo na vlasti, da imate šansu da, kako reče naš prethodni sagovornik, sami formirate vladu, da li bi se insistirali na ovim merama ili ne? Pa, dobro, ja nisam kandidat za bilo kakve izbore ili za vlast, prvo taj deo. Što se tiče izbora, da to prepustimo politici, to je teško reći kako može da se dešava. Ali nam je ekonomija deo politike, ali, zato da, to i da, pitam. Uostalom, i u prošlim izborima, a mislim da će tako biti i u buduće, uglavnom ekonomija u prvom planu i kod izbornih utakmica. Da. Zato što je to nešto od čega se živi i konačno su shvatili da mora na to planeš. Ajmo da krenemo od ovih mera. Dakle, imamo mere koje predložuje ministar finansija, koje su u javnosti prilično dobro prihvaćene na iznenađenje svih, iako znače smanjenje plate. Sad, šta je glavni razlog tome? Dakle, da li zato što je time obuhvaćeno praktično oko 200.000 ljudi, pa se ostali ne uzbuđuju ili čemu reći? Vidite, kad je reč o atmosferi u kojoj se sve ovo sada radi, i kad je reč o merama koje je ministarstvo donelo, ministarstvo financija, one se isključivo odnose na pripremu našeg aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom koji možemo da sklopimo tek sledeće godine. Bezbroj puta smo do sada ponovili da je taj aranžman važan zbog kredibiliteta zemlje koji je ozbiljno narušen, zbog rizika koje imaju strani investitori i u tom smislu su i ove investicione konferencije koje se drže i u Moskvi i u Londonu. Ali one se drže u najnepovoljnijem trenutku za nas. Ne samo što na unutrašnjem planu imamo proteste zapravo sada, nego zbog toga što je pre dva dana, a i juče, su izašle dva saopštenja veoma važnih međunarodnih finansijskih institucija. Prvo je došlo iz Međunarodnog monetarnog fonda koji je pravio projekciju za Srbiju za naredne 4 godine, do 2018. i ona je jako nepovoljna, jer je ukratko neravnoteže naše se nastavljaju. Oni procenjuju da će rast brutodomaćeg proizvoda u ovoj godini biti oko 2%. A da li to realna procena? Tako, pa se oni rade na osnovu parametara kojima raspolažu. Kasnije se naravno koji sve procene koriguju, ali ono što je važno, te njihove procene u ovom momentu su signal tim spoljnim investitorima. I oni, Međunarodni monetarni fond, zbog svih problema koje imamo da ne nabrajamo, visok budžetski deficit, previsoka nezaposlenost, nedovoljna proizvodnja, nedovoljan razvoj, procenjuju da nama može biti bolje tek 2018. s tim što ove i zaključno sa 2017. godinom mi imamo rast brutodomaćeg proizvoda od 2%, a 3% se može očekivati tek u 2018. Da li je to samo 2%? Jeste samo, zato što da vam kažem, kod nezaposlenosti od 25%, nama je potrebno 5% rasta brutodomaćeg proizvoda godišnje da bi se stopa nezaposlenosti smanjivala 1% godišnje. Dakle, vi sa tim puzećim rastom, to je neprimetan rast, od u ovoj godini ćemo imati rast od 2%, nije pad, imali smo prošle godine pad, ali ako računate taj pad prošle godine i ovaj rast koji će se poklopiti, mi smo opet na nuli. A ta nula znači da smo mi još na nivou neke 2009. godine. Ali sve to u vreme kada je nikad življa diplomatska aktivnost predstavnika Srbije. Dakle, imamo Nikolića u Rusiji, imamo Dačića u Londonu, imamo Vučića u Emiratu. Tako je, to su aktivnosti na diplomatskom i političkom, ekonomskom planu su jedno, a realni ekonomski parametri su drugo. Dakle, to može da da rezultate u narednom periodu. A šta nam donosi poseta Dačića
Velikoj Britaniji. Dakle, bio je na berzi. Juče smo ga videli, naša berza ne postoji, nema nikakve transparentnosti i Komisija za hartije od vrednosti ne radi. E sad, šta je to što mi poručujemo? Naša berza radi, samo što je to minimalan nivo rada. Kao i druge berze u regionu su pogođene, prosto nema hartije od vrednosti kojima može da se trguje. Dobro, radi, vredno. Ne, radi. Pa ne, radi. U tom smislu da kažem da ne bude, da ne... Da ne, okej, da, možda se ja pogrešno izrazim. Ali šta je to što Dačić sad šalje kao poruku nama ovde u Srbiji? Dakle, u Velikoj Britaniji sam i... Mi se pripremamo, kad se nastupa na polju, mi se pripremamo da na najbolji mogući način privučemo, privolimo ljude da dođu, da investiraju. I to je redovna aktivnost prezentovanja zemlje. Usto vidim da je objavljeni tekst u Financial Timesu o tome. To su obično tekstovi koji se pripreme, naruče, plate. To ne radimo samo mi, to radi i druge zemlje. Tako da nije u tom smislu njihovo interesovanje, pa su oni nazvali, nego neka koordinacija. Da li smo poslali dobru poruku? Dakle, kako se to u narodu kaže, neko je već povuku nogu, dakle, odnosno došli su Emirati. Pazite, to ćemo tek videti. Investicije iz Emirata stižu vrlo sporo i evo već više od godinu dana ili godinu dana, otprilike se govori o velikim investicijama koje će doći, a dobili smo samo Etihad, kombinaciju jednu, ugovor nam još nije poznat, tako da ne znamo šta je ko koliko uložio. Ono što znamo to je da je Srbija uzela dugove, odnosno budžet, odnosno svi građani Srbije će otplaćivati dugove JAT-a i firma je ušla bez gubitaka unutra. Dakle, sve te investicije koje dolaze su još na dugom štapu, mi još u realnosti ne možemo da vidimo nešto konkretno. A da li su realne po vašem mišljenju? To ćemo vidjeti, pa za sada ih ne vidimo. Dobro, a da li su potrebne? Su potrebne? Naravno da su potrebne. Ali druga stvar koja je važna za, pored ove loše ocene Međunarodnog monetarnog fonda, imate, juče je objavljena istraživanje ocene Međunarodne finansijske korporacije Svetske banke. Dakle, to su kao što znamo dve poluge. Jedno je MMF, druga Svetska banka. A Svetska banka je zadovoljna? Ne. Nisu rekli da će nam dati 250 miliona. Oni će nam dati za budžet, ali ovo su procene koje radi njihov investicioni, finansijska korporacija njihova. Mi smo u toj tabeli, to je o doing business, to su uslovi za poslovanje u Srbiji. Dobro, to su oni zbog svojih papira morali tako ocenjivati. Ne, mogu nekome da daju novac ko je zadovoljan. Ne, oni ocenjuju ceo region. I samo da vam kažem, mi smo pali za 7 mesta na listi povoljnih zemalja za investiranje u sledećoj godini. Znači, to je reč o... Na kojem smo mestu? Mi smo sada na 93. mestu. Od 189 zemalja, a u grupi za izdavanje građevinskih dozvola mi smo u 10 najgorih zemalja u svetu. Dakle, 180... Dobro, pri kraju. Sasvim pri kraju, nego tačno se reći. Dobro, čekaj, dajde nam objasnite. S jedne strane imamo MMF i priča se da neće biti sporazum potpisan dok se ne krene u sprovođenje mera. Svetska banka s druge strane daje 250 miliona. To su redovne aktivnosti koje mi imamo sa njima i to su bilateralni dogovori između njih i nas. Ali kad oni daju zvanična saopštenja koji se ne odnose samo za nas, nego ocenjuju sve zemlje u regionu, mi imamo veoma nepovoljne ocene. I sad kad je reč o investitorima, evo pogledajte taj izveštaj juče koji je izašao o Svetske banke i njihove finansijske korporacije. Recimo, mi smo na 93. mesto, 189 zemalja, a na 25. mesto je Makedonija, na 44. mesto je Crna Gora, Hrvatska je na 89. mesto, Albanija na 88. mesto. Šta, Makedonci najbolje prašli? Makedonci su 25. zato što možete lako da započnete biznis, niste opterećeni velikim porezima i dažbinama, možete brzo da registrujete ovo. Znamo, što niko ne započenje biznisam? Pa započenju, kako ne? Pa se vidi skoro. Oni su najmanje zaduženi. Dobro, oni su mala ekonomija i na niskom stepenu razvoja, ali ako gledate procenat zaduženosti, oni su negde oko 30% BDP zaduženost. Oni su najmanje zaduženi u regionu. Od nas u regionu je najnepovoljnija, odnosno gora od nas je jedino Bosna i Hercegovina, koja je na 131. mesto. Dakle, to su prognoze koje investitori gledaju za narednu godinu, po nas su vrlo nepovoljne i ono što mi moramo da radimo, osim ove aktivnosti
koju viđamo, koje su ranije dogovorene, te posete se mnogo ranije pripremaju, su upravo ove reforme o kojima pričamo, koje moraju vrlo brzo, efikasno da se sprovode kako bi se efekti videli što. Da li postoje neka šansa da oni odustanu od ovoga što su rekli, a to je novo stezanje kaiša od 1. januara i ovaj udar na plate preko 60.000, ali tako beše, i od svega ostalog. To bi bio veoma loš signal. Ako bi se to će izazvati... Čuli da postoji mogućnost da se toga odustane? Pa može da se odustane jedino ukoliko se sakupljaju politički poeni ili ako se želi u nove izbore, pa su onda takve nepopularne mere otežavajuća okolnost za one koji hoće da dobiju izbore. To vi znate da svaki put pred izbore daju se neke vanredne penzije, vanredni socijalni dodaci i sve se stavlja na led, vodi se taj, da kažemo, populistički pristup, jel? Zato volimo izbor. Da, zato posao otpatimo izbor. Samo za kraj, Kragujevac i Priboj, to nismo prokomentarisali, imamo radnike koji, kako kažu, traže isključivo da im se garantuju njihove zarade i traže od prvog potpredsednika vlade, to traže i od premijera i imamo dva mesta u državi na kojima je praktično blokiran saobraćaj. Ministar privrede nije uspeo da se dogovori. Šta možemo da očekujemo da će se tu desiti? Pa ja mislim da su ova dva slučaja koja su različita po obliku test za sve ove mere i za vladu, hoće li ih sprovoditi ili ne, jer pogotovo FAP pripada ovim preduzećima koje su u restrukturisanju, veliki je broj tih preduzeća, veliki broj ljudi, sve mora da se završi do juna sledeće godine, mada ja sumnjam da će to moći da se do tada završi i sigurno će biti probijanje roka. Hoće li biti neko kompromisa kao u ostalom i uvijek do sada? Ne verujem. Ne verujem? Ne verujem. Zato što ovde kompromisa nema. Ili ćete vi da sprovedete to restrukturisanje i da zdravi deo firme zadržite, a ono što ne valja da ugasite. Da li se ljudi ovoga plaše, upravo što pišu novosti, u Skatanac obavezno idu otkaze? Normalno. Normalno, pa čekajte, kad je zatvorena fabrika, naravno da idu otkazi. I naravno da se ljudi toga plaše. Hvala vam što ste bili gost našeg programa, Radojka Nikolić.